noce lepe, slatke. Igraćemo se mi, sine, brzo. Igraćeš ti s bakom, opet trčaćeš ti kroz hodnik. Baka te puno, puno, puno voli. Moj baka se moli za tebe i sve će biti u redu, zlato makino. Agi moj miš. Laku noć, lepo spavaj, srce. Lepo sanjaj, neka anđeli tvoji ti daju lep san. I čujemo se sutra opet. Ne, neće više s tobom da priča. Kad se okrenu. Pa ne, neće više. To znači dosta, ja? Pa ja. Okej. Ajde. Ajde, čao. Ajde, čao. Čao, čao. Ajde, leči se.